Inače, svuda terazije su pune sveta. Sve je procvetalo, behar oko nas, sve miriše. Ali i nama je ovde jako lepo. Hotel Ceptar na terazijama ugostit će danas u Suzaninom izboru jednog sjajnog čoveka koji je na neki način i legenda Beograda. Zoran Čumura. Zdravo, Zorane. Hvala ti na ovako divnoj najavi. Pa jesi, pazi, tvoje osnovno zanimanje je ti si jedan fenomenalan frizer. Dobro, da. Ali ti radiš toliko toga, ti si toliko kreativan. Ti praviš izložbe, sad imaš i emisiju, jel' tako? Da. Ja ne znam, ja ne mogu da nabrojim sve te tvoje aktivnosti. Odakle ti sav taj potencijal? Da, znaš kako, odakle potencijal, to je verovatno, kad ja sam radio dugo kao i model, to isto, znaš. I onda nekako ceo moj život je bio više taj frizerski deo, kreativ, mislim kako bih rekao kreativ, ne samo salonski, nego razno razne snimanja, kampanje, ovo ono, šminke, frizure, što luđe, to bolje, ja volim da radim. I ovo je vada kroz... Ja mislim da je tvoja najbolja referenca Baby Doll. Pa, jer ona je uvek neobična. Znaš kako, to je sad mač sa dve oštrice, zato što ona je meni kao moja privatna lična Barbika, koju nakon ih godina saradnje, sad više ja sam učio da radim s njom, pošto ona mnogo... Ona na snimanje nosi 50 haljina, ne 5, nego 50, kao 10 perika, 10, i onda ja sad sam, ja naučio sam s njom, ja sad izaberem dizajnera i kažem treba mi za bebi to, taj broj, i ja njoj kažem ja ću dobiti haljina, i onda samo donesem, i onda je stavim prisvučnići. Ali ona je inače ovako privatno, njoj je valjda dosta više i snimanja i svega, i ona privatno nosi kosu u repu, oblači se farmerke, znaš, nije mi tako kao za sam salon. Da kažeš, ona ima divnu kosu svoju prirodnu, ali ona to ne vodi računa, znaš. Nije mi u tom smislu neke nege, neke lepe kose, znaš. Ali ovako, u smislu ovog modnog posla, da, vrlo, vrlo. Da, i što se mode tiče, ona ti tu daje potpunu slobodu. Pa tu nekako ona i ja jako slično i razmišljamo, znaš. S tim što ona se sad, ona ne ide po fashion weekama, ona ne prati to, ne bavi se, to sad ja radim. Ali negde od prilike isto nekako imamo taj neki vibe da isto razmišljamo i onda kažemo ja sam video ovo, ne znam, pa tako sam nešto mislila i onda ima tu i do te neke energije i kad radiš s nekim mislim da prosto treba, mi smo pored što radimo i ono bliski prijatelji preko 20 godina, tako da... Jel ne pevate zajedno? Pa zašto, ne bi bilo lepo da ja pevam, ali ne bi bilo lepo da ona šiša, tako da tu svako... Poštujete li? Ali zašto radimo zajedno? Zajedno puštamo muziku po klubovima, zajedno DJ-šemo. Stvarno? Da. I pred koronu smo baš onako lepo napravili jedan mesečni onako paket da smo jednom u Novom Sadu, jednom u Beogradu, jednom u Kruševcu, tako 3-4 grada imamo, gde nastupamo isključivo u tom jednom klubu u tom gradu i nigde više. Tako da smo to bili lepo razradili i onda malo nas je sad ova korona... Što si ti radio za vreme korone? Dobro, žene su se morale šišati, morale su se farbati, imale su potrebu i dalje da budu lepe, iako je korona. Da, ja mislim više nego ikada. Jel' tako? Pa, znaš šta, zapravo ova nova emisija je se rađala u momentu tog lockdowna i toga dok smo još uvek bili poluzatvoreni, zatvoreni. Onda radio sam isto paralelno s tim i tu reviju za Torino Fashion Week, gde smo umrežavali žene naše sa margine kojima se pomaže, koje prave neke rukotvorine, sa našim dizajnerima koji su već afirmisani. I ja sam sastavio tu jednu sa mojom koleginicom Anom Trošić-Trajković, jednu fenomenalnu reviju od, ja mislim, 15 dizajnera i tih žena i onda smo to sve predstavili na Torino Fashion Weeku. Koliko je Italijane to zanimalo? Jako puno, jer ovo je već druga godina, mi smo i preprošle godine to radili, ali tad nije moglo da se ide tamo, nego smo radili ovde digitalno, smo slali. I ove godine je bilo digitalno, ali smo snimali tamo. I zaista ja sam ono i kao model i sve dosta puta i privatno bio u Italiji, po Milanu živeo. Sad kad sam bio, u Torinu sam bio prvi put i fenomenalan je grad. Ja sam inače lokal patriota, ja bih živao ovde kod nas, Knez Mihajlova Dorčev, Kalemegdan. To je to gde ja idem, do Slavije, do Salona, nigde drugde. Ali recimo taj Torino mi se sviđa i tako možda neki Izrael, Tel Aviv, recimo. Ovo ostalo, sve što sam puno proputovao, nekako mi je sve cool, ali ne bi baš kao... Ja sam skoro na Netflixu pratila jednu seriju koja je snimana u Torinu. Sad ću malo da reklamiram seriju.
astrologija za slomljena srca ili tako nekako. Zvuči zanimljivo. Italijani napravili fenomenalno. I rekao, koji je ovo grad? Učini mi se da je Rim, ali nije Rim, nije Bolonja, Torino. Torino. Da, i vidiš, sad će biti i Eurosong u Torinu, hoćeš ići? Pa ne znam, možda, nemam pojma, nije, sad sam ovde na 1000 projekata i onda kao treba baš da mi se poklopi da mogu da odem, ali bilo mi je fenomenalno i ta ekipa je tamo strava i mislim da ne pričam uopšte. Onda kad odeš tamo, jer ja sam davne godine radio kao model, zaborio sam uopšte tu njihovu profesionalnost, mislim ovde kod nas je sve sa štapom i kanom. Mi kad smo došli, mi sve mislimo da smo bez veze napravili, oni su oduševljeni. Jer oni u principu njima počinje snimanje u 8 ujutru, manekinke su već našminkane, isfrizirane. Ne da jedna dolazi u 8.15, druga. Da. Tu se ne prestaje s radom do 10, 2 sata pauze, još 2 sata sve. Ali zato imaš asistenta rasveta, asistenta kamermana, kamermana, fotografa, šminke. Evo, sad osjećamo se kao u Torinu. Pa da, tako se jasno. I onda, znaš, kao kad odeš tako oni malo možda lakše rade, ali mislim da smo mi odlično uradili. I ovi naši dizajneri su bili super i onako, mislim da smo baš, ja mislim da smo sve dve nagrade smo dobili. Bravo. I ove godine da. I prošle, tako da, da mislim da smo to dobro odradili. Ja mislim da su sve naše sve profesije u Srbiji vrhunske. Imamo vrhunske stručnjake u svim oblastima, zato što rade upravo tako. Da. Snalaze se, improvizuju, koriste neke svoje posebne pameti, resurse, inteligencije i tako dalje. I zato mislim da naši ljudi zbog toga imaju uspeha u svetu. Pa zato što mi ovde u suštinski, mislim, ti si dolazili na moje izložbe, otprilike videli si šta radi. Mi to sve slikamo u stanu. Kao. Mi to sve radimo u jednom stanu ili ispred zgrade ili u nekom podrumu ili negde, ali to se sve tako napravi. Da sve to tako izgleda strava. Da. Počeo si da pričaš o svojim projektima, neka nova dva. Da. To sam radio u vreme korone, odnog prvog lockdowna i sad ovog drugog dela korone, a između toga se desila i ta emisija koju ja, znači sam ja vodio modni magazin na tvojoj televiziji, jesi ti na Kacenu, jel' da? Da, e pa onda malo je to bilo za mene onako mnogo, da kažem, zatvoreno, jer imaš nekog iznad sebe i nije, mislim, nije bila moja emisija, ja sam bio prosto voditelj. Nemaš otvorene ruke, da. Da, i malo smo imali drugačije poglede na odabir gostiju i sve, ali mislim, sve se to lepo nekako ispustilo, što se kaže, da smo se lepo rastali bez... Sad si na YouTube kanalu, tako? Sad da, i onda sam, suštinski, imao sam neke druge ponude, ali nekako sam odlučio da ipak možda mi je najbolje da, pošto generalno ne živim od toga, samo, da nekako uložim malo taj YouTube više i znam da malo treba više vremena, ali onda to kad se podigne, kapiram da je to ono što ja želim da radim, da će to biti onako. Na poslednji put smo se sreli, ti si baš radio intervjue u Narodnom muzeju. Da, u Narodnom muzeju. Da, kada je bila revija posvećena Mirjani Marić. Jeste, bilo je divno. Da, jesi poznavao lično? Pa ja sam samo jednom upoznao, ja sam bio... Da, razlika je u godinama velika. U godinama velika, da. Ona je već bila u nekim starijim godinama. I nije ni živala ovde, tako da. Da, na nekom takvom koktelčiću, nečemu, s nekim smo se upoznali, ali nisam nešto, da kažem da sam je baš poznavao. Ti si uvek u modi. Ti čak i kad kreneš na posao i kad kreneš da šetaš svoje kućiće, ti izgledaš atraktivno, ti izgledaš, to bi snažno Dakić rekla, in. Uvek si in, uvek, i uvek je nešto posebno u tebi i na tebi. Pa, volim, mislim, ja nemam obične stvari, to je znači, ja kad vidim kod ove drugarice, jednom moja ne kupila teku fenomenalnu kuću blizu Zrenjanina, mislim, staru kuću kao vikinicu koja je ograđena sa svih strana, zazidana faktički, i onda ona ima dva psa, ja sam imao pet u tom momentu i mi spakujemo 10 kućića i nas dvoje, i ima bazen, i ona kaže, obuci nešto staro, ja kad god dođem, ona kaže, pa što došlo u tome, pa nema veze, skinuću se, nema drugo, jer ne, stvarno, i sarađujem s dosta naših dizajnera i drug mi je, moram reći, Zoran Bosanac iz Pariza čovjek, tako da on je ono kao svetski mag u garderobi i stylingu, tako da on je sad... Pošalji ga malo vama. On je sad opet malo stariji od mene, tako da neke stvari koje on dobija,
prosto čovjek više ne može to da nosi. Tako da tako, eto, na primjer, ko je Rick Owen Shortić, jedan... To je sva stvora neka, kao te neke kao biciklističke pantalone i... u stvari biciklističke čarape i taj kao Šoštić. Pa jeste, samo Šoštić kosta koji jedan manji auto. Da li je moguće? Pa da. Da li je moguće? Spet da pitam, čekaj. Ali vidiš kao da nemaš ništa, strava. Da, da. Ali ipak ko manji auto. Onako, Jugić neki malo bolji, znaš ono. Da. Pa da, Rick Owens prilično skupa, ali volim. Da, a taj nakit? E, nakit, to mi je isto poslao jedan sjajan dizajner iz Splita, zove se Grubić Dizajn i oni se to ručno prave i fenomenalno nakit, ovo je to. Je li to srebro ili neka legura? Legura, mislim. Ali mnogo dobro izgleda. Mnogo dobro izgleda i oni prilično su isto skupi. Moram da ispričam tu anegdotu, jer mi se nismo poznavali, oni meni pisao preko Facebooka i da mi pošalje kao neki nakit, ja kao ajde, naravno, meni se stalno tako šalju, ali od nakita ti uglavnom pošalje neke brzletnice, neke sitnice, ja kao pa ajde, važi. Umeđu vremenu ja nešto naručim drugo preko neta i ovaj kad je doneo, nije tu, ja nisam tu, ne može me da čeka, ostavit ću. Kaže, mi ostavljaš, molim te, donesi mi sutra, samo da ne idem ja u poštu. Ja dođem kući, ja nađem to elektriko, koja budala, ja mu rekao, mi ne ostavlja, međutim, on mi donese to što sam ja naručio. Ja bacim taj letak za Boravići, za taj nakit potpuno. I prosto su dve, tri nedelje, joj čovjek mi piše, tebi se ne sviđa nakit koji sam ti potpuno. Kod meni ništa nije ni stiklo, ja bacim taj. On mi je ponovo, njemu se vratio pa mi slao. I ja rekao, ja čovjek, a čovjek mi je poslao za 1000 eura vrednost nakita. Fenomeno, koji ja sam stvarno debil. Spličanin, jel? I stvarno je super, super velik. I sad kad sam pravio, odnosno kad je Kristina pravila izložbu na fotografijama kojima sam ja, bio je moj rođendan, pa smo sve to tako napravili odjednom. Kad ti je rođendan? 24. novembra. Blizu smo. Da. I onda mi je opet bio došao na rođendan i da ona mi je stvarno, ovo je neke narukvice. Zapamtit ću, zato što sam ja 22. novembra, ja sam posljednji dan Škorpije, ti si Strelac. Ja na početku. Da. Kako izgleda tvoj život? Ako meni se čini da oko tebe sve nekako glamurozno i sve neobično, i tvoji prijatelji, i tvoj izgled, i tvoje interesovanja. Pa ne, znaš kako, meni sve to je normalno. Jer gomila tih nekih ljudi, evo meni je baš sad bila u emisiji Una Senić, recimo, Jelena Bogavac mi je skoro bila, ne znam, Bilja Cincarević, mi smo u stvari svi cijela neke generacije ljudi koji se znamo kao klinci. Od 15. godine, 16. 17. i Darko Kostić, ne znam, evo, mogu da kažem i Jelena Karleuša, mi smo se svi družili, izlazili i svako je napravio neku svoju karijeru i mi se svi tu negde manje više i dalje, s nekim više, s nekim manje, ali kao prosto se znamo i družimo. Tako je meni to nekako normalno, ne znam. A inače ovako, dosadni su dan za dan, kao svaki isti. Ustanem, idem na Kalemegdan s kučićima, vozim biciklu, odem na trening, vratim s kuće. Kakav bicikl imaš? Pa imam trek. To je neki... Bicikl je jedan od retkih sportova koji mene mrzi, ostalo nisam neki fan kao sport. Da, ne ideš u teretanu i to. Pa imam tu mog jednog trenera, sad moram priznati nisam išao 5-6 meseci, jer ja sam od onih kad idem, sve ostale obaveze organizujem ka treningu. Zato što ako prepustim jedan, kao evo što sam pre 6 meseci propustio, onda mi treba 8 meseci da krenem. Onda pitaj Boga kad će biti sledeći. I onda to je meni kao kad idem, onda mi je to... Broj jedan, znači kao to mora da se obavi, a ostalo sve se posle toga, pre toga. Tako da evo i dana, pošto već proleće stiže, moram da krenim. Moramo biti fit. Dolazim sad drugarica jedna iz Njujorka, baš za 2-3 dana. I od toga nema ništa dok je ona tu, pošto ona obožava naše restorane, kafane, izlaske, sve to. Tako da to mislim, ne vredi dok ona ne ode. Ali evo čim ona ode, moram da se vratim malo. Da. Dragi moj, vreme za poklone. Vreme za poklone. Onda kad si bio, ne znam šta su bili pokloni, ja sigurno bio Herba Svet. Leo Kardin. Tinktura za srce. Što mi treba? To svakome treba. Toliko smo srca svoga davali. Pa jeste, samo malo. Oslabilo jadno srce. Svi smo nešto, kako se zove, kilavi od ovoga i samo stres i od korone. Zato je tu Alfa Aktiv. I to, da. Alfa Aktiv koji ti daje snagu, koji povećava i pojačava cirkulaciju,
povećava i intelektualne i emocijalne kapacitete čoveka. To mi treba, pošto je mozak konstantno izmoren. Radi non-stop, jeste. I nešto lepo za ruke, lepe su ti ruke. Vidite se da ne pereš sudove. Ali perem kose, tako da ovo... To ima onaj kondicioner. I evo jedan fini regenerativni krem koji ja koristim za ruke. Da se može da se koristi čak i za kosu. Isprobaj. Pa ako ti odgovara, iz Herba Sveta će ti poslati veće pakovanje. Ovo je samo probno. Puno ti hvala što si došao. Ništa, hvala što si mi poslao. I stvarno, vidimo se, ja sam sigurna da ćemo se vidjeti u salonu Kozorana Čumura. I da ću izaći jedna potpuno nova Suzana. Jer ja sam spremna za velike rezove i velike promene u svom životu. To je pravi moment. Pa neka se to prvo vidi na frizuri. Pa tako se krene. I na šminki, i na svemu. Tako se krene. Hvala vam što nas pratite. Volimo vas, ovo je Suzanin izbor. Ja sam Suzana Mačić. Thank you.